Dobar dan. U emisiji Sve boje života danas govorimo o novim istraživanjima koja pokazuju da je COVID zapravo vaskularna, a ne respiratorna bolest. Institut u San Diego je došao do tih rezultata posle različitih eksperimenata. Činjenica je da je jedna od posledica COVID-19 i stvaranje trombova. Šta je tačno, a šta ne i na šta treba da obratimo pažnju? Tromboza je jedna od čestih komplikacija koje mogu da se jave usled infekcije COVID-19. Zbog toga je veoma važno da svi koji su preležali COVID obrate pažnju na svaki vid bola ili otoka, naročito u donjim ekstremitetima. Pojava tromba je urgentno stanje i zahteva brzu lekarsku reakciju. Osnovna komplikacija svake COVID infekcije jeste upravo tromboza. Smatra se da čak i inflamacija, odnosno upala pluća, nije upala parenhima pluća ili veća alveola, nego da predstavlja inflamaciju, odnosno zapaljenje malih krvnih sudova u plućnom tkivu. Ono što mi ovde za godinu i po dana skoro srećemo jeste pre svega tromboza velikih magistralnih krvnih sudova, pre svega arterija, ali u nema malom broju slučajeva i vena. Akutna tromboza kao posljedica COVID infekcije magistralnih arterija dovede do ishemije, odnosno do nedovoljne prokrvljenosti ekstremiteta ili organa i sve posljedice koje takva jedna situacija nosi sa sobom. Vrlo česte su gangrene prstiju, stopala, pa i cele, da kažem, noge ili ruke kao posljedica ishemije, odnosno tromboze arterija. Duboka venska tromboza opet izaziva neka druga stanja i daje neke druge komplikacije. Najčešći problem koji nastaje usled duboke venske tromboze je embolija pluća, odnosno krvni ugrušak koji se iz duboke vene donjih ekstremiteta putem cirkulacije prenese u neku od plućnih arterija i napravi opet infarkt pluća koji može biti i fatalan po ljudski organizam. Mnoga istraživanja o COVID-19 su u toku i dovode stalno do novih saznanja, ali ono što je dokazano je da se kod obolelih javlja zapaljanski proces u organizmu. Poslednja studija objavljena početkom aprila ove godine sa Univerzitetu San Diego je upravo pokazala to da je COVID ne respiratorna infekcija, nego u osnovi vaskularna infekcija, odnosno vaskularna bolest. Šta su oni pokazali? Oni su pokazali da taj protein S na tim spajkovima COVID virusa upravo se vezuje za neke AC receptore na endotelu krvnih sudova i pravi inflamatornu reakciju i na taj način ih oštećuje i izaziva prvi korak u nastanku tromboze. U osnovi dokazano je da je COVID jedna sistemska zapaljenska reakcija, znači zapaljensko i inflamatorno stanje celog organizma. Upravo zbog toga i su, da kažem, veliki iskorak napravljen sa lečenjem pacijenata kad je u terapiju uvedena kortikosteroidna terapija i lečenje antikoagulantnim, odnosno antiagregacionim lekovima. Kortikosteroidi smanjuju inflamatornu reakciju samih tih endotelnih ćelija i generalno inflamatornu reakciju celog organizma, a antiagregacioni i antikoagulantni lekovi smanjuju mogućnost nastanka tromboze kako u malim krvnim sudovima, tako i u velikim krvnim sudovima. Sve to je doprinalo značajno boljem lečenju pacijenata koji imaju COVID i koji su u post-COVID sistemu. U većem riziku od pojave tromba su dijabetičari, oni koji pate od hronične opstruktivne bolesti pluća, ali i svi koji su preležali teži oblik COVID infekcije, jer je kod njih inflamacija organizma bila veća. Ukoliko vrednosti D-dimera sami proveravate u nekoj od laboratorija, potražite obavezno savet lekara kada dobijete rezultate. Nažalost, u Srbiji, uglavnom u Evropi, su svi usmereni na takozvani D-dimer. D-dimer je jedan nespecifični protein koji se oslobađa u trombozi, ali i u inflamatornim stanjima. On je jedan od parametara koji se prati tokom COVID infekcija, ali ne kao parametar koji pokazuje na trombozu, nego parametar koji upravo pokazuje na jedno inflamatorno stanje. Obično mi savjetujemo ljudima koji imaju povišen D-dimer, opet u zavisnosti od laboratorije gde se to radi 2 do 4 puta, da u tom slučaju mogu da uzimaju neko izvesno vreme
antiagregacijnu terapiju, najčešće preparate acetil salicilne kiseline, a neko ko ima više od 4 puta nema ovaj, kako se zove, klinički manifestnu komplikaciju u smislu tromboze dubokih vena ili tromboze arterija, preporučimo im da ovaj, primaju antikoagulantnu terapiju neko izvesno vreme. U principu, kao što sam rekao, COVID infekcija je sistemska bolest i sistemski zapaljenski odgovor, zbog toga je D-dimer najčešće i povišen. U obilju informacija koje su se pojavljivale dok nam COVID-19 još nije bio toliko poznat, znači pre nekih godinu dana, pričalo se i da vlasnici mačaka, na primjer, imaju manju šansu da dobiju COVID. Ispostavilo se da to, naravno, nije tačno. Postoje COVID virusi koji napadaju i kućne ljubimce, ali oni, po rečima Vlade Terzina veterinara, nisu opasni za ljude. Da na početku možda odmah raščistimo nekako tu priču da ovaj tip koronavirusa koji napada ljude i koji, nažalost, čini sve ovo što čini u ovaj poslednje vreme, je soj koronavirusa koji životinje ne napada. Koronavirus koji napada pse i mačke je poznata stvar. Znači, nije ništa novo, nije ništa nepoznato i nije ništa što se pojavilo u neko ovaj poslednje vreme. Kod nas i na ovim prostorima, što se tiče kućnih ljubimaca, bilo ga je najviše tokom, recimo, 90-ih godina. Tada su postojale i vakcine kojima su se ovaj, psi protiv koronavirusa vakcinisali. Danas su te vakcine u nekoj manjoj upotrebi, ima ih, ali su u nekoj manjoj upotrebi, a i tog oboljenja, što se tiče bar pasa, ima jako malo. Što se tiče mačaka, ima ga više, ali je to takođe taj tip viroze koji na ljude ne može da pređe. To jest, ljudi ne mogu oboljevati od tog tipa koronavirusa. Znači, od tog tipa koronavirusa od koga oboljevaju psi, ne mogu oboljevati mačke. I obrnuto, znači od tog tipa korone od koga oboljevaju mačke, ne mogu oboljevati psi. Pre izvesnog vremena kontrolom je ustanovljeno da velika količina meda koje ima u našim prodavnicama zapravo uopšte nije prirodnog porekla. Med se u mnogim sredinama i dalje tretira kao vrlo pouzdan lek, pogotovo kada je reč o respiratornim infekcijama, ali i za podizanje imuniteta. Kako da prepoznamo pravi med i šta je to zbog čega nam je med toliko dragocen? Najviše se prodaju bagremov i livatski med, a pored njih imamo i borov med, koji nastaje kada pčele sakupljaju proizvode biljnih vaši koje se hrane sokovima borovih iglica. Međutim, na tržištu je veoma teško naći čist med, a neki od razloga su razne bolesti pčela, upotreba pesticida u poljoprivredi, kao i nestanak slobodnog stočarstva od koga zavisi kvalitet livada koji kod nas ima sve manje. Postoje određeni pravilnici za medove, znate, i onda po tim pravilnicima meri se, na primer, odnos tih prostih šećera u odnosu na ove složenije šećere. I sad, koliko ima, da kažem, više glukoze i fruktoze, onda se taj med smatra da je nešto bolji. Zapravo, kada pčele sakupljaju te radilice, kada sakupljaju nektar, one delimično imaju određene enzime u svojoj usnoj duplji i one delimično razgrađuju već te, recimo, ovaj obični šećer, disaharidne šećere, razbijaju ih na monosaharidne šećere, na te proste šećere i tako i dalje predaju drugim pčelama u košnice. One jedan deo iskoriste za sebe, za svoju energiju, a drugi deo predaju ovaj ostalim pčelama u košnice. A onda te pčele dalje raspoređuju taj med. Zapravo, one ga iz tog takozvanog mednog želuca, koji je napred u samoj, da kažem, on zauzima veliki deo grudi i čak i abdomena medonosne pčele, kada ona donese punu tu ovaj, mednu voljku, kako se još naziva, i bukvalno taj nektar koji se u samoj mednoj voljci, usnoj duplji medonosne pčele polako rastvara, on se ubacuje u one šestougone ćelije od voska i kada se napune te ćelije i pošto u košnici vlada i određena stalna temperatura, stala je cirkulacija vazduha, onda voda isparava i kad dođe na nekih 18% vode, onda pčele to zatvore tim malim tankim poklopčićem od voska. To je jedna vrsta meda.
I to je, da kažem, najpoznatiji kod nas je taj od Bagrema, imate Lipov med i naravno ove livatske medove koji su najbolji, je li tako? Ali, nažalost, livatskih medova skoro sve manje i manje ima. Što se tiče drugih tipova meda, postoji med, taj takozvani medljikovac, koje opet pčele sakupljaju, ali ne od cvetova, nego ili biljke same na vrhovima svojih, neke biljke na vrhovima listova, luče određene kapljice koje su slatkaste, pa pčele dolaze i onda to sakupljaju. Tu ima malo više vode, ali ta voda se opet uparava i to je jedna vrsta takozvanog šumskog meda. Druga vrsta šumskog meda, opet od tih lišćara ili četinara, recimo, gde postoje specifične biljne vaši koje bukvalno sišu sokove od tih borovih iglica, to prolazi kroz njihov crevni trakt, to je slatkasto, tu dolaze pčele, sakupljaju i opet po istom principu malo razbijaju, jel tako, sa tim svojim invertazama dok prenose do košnice, u košnici još malo i opet se napravi med. On je, recimo, dobar po tome što ima dosta, da kažem, nekih mikroelemenata, zatim ima koji su korisni za čoveka, recimo, sve zavisi opet od podneb. Znate, nije vam čak ni isto ako je bagremo med sa juga Srbije i ako je bagremo med, recimo, iz zapadne Srbije. Kod nas se često koristi i med od maslačka, koji zapravo nije med i dobija se kuvanjem cvetova maslačka. Najsličniji je livatskom medu, a iako ga ne prave pčele, u narodu se veruje da pomaže u lečenju mnogih bolesti. Nažalost, u vremenu u kojem živimo, važna je brza zarada, pa se na tržištu nalazi dosta meda koji sadrži razne aditive i nije čist. Iako na oko ne možemo da znamo šta kupujemo, neka od osnovnih svojstava čistog meda, kako kažu pčelari, su da se kristalizuje. U kontaktu sa vodom se zgrudvava, a pri visokoj temperaturi se karamelizuje, dok veštački med postaje penast i pun mehurića. Pre izvesnog vremena usvojen je zakon o muzejskoj delatnosti, prvi takav posle više od 40 godina. Šta to zapravo znači za same muzeje, ali i ukoliko će promeniti naš odnos prema kulturnom dobru koje čuvamo u muzejima? Ovaj zakon donosi niz novina. Na prvom mestu ustanovljuje mrežu muzeja. Mreža muzeja, muzealci često kažu da postoji, ali više postoji u nekoj praksi koje se neko pridržava, neko ne. Sada, prvi put, zakonom imamo jasno definisanu muzejsku mrežu. Postoji centralna ustanova, matične ustanove i ustanove koje obavljaju matičnu delatnost. Prema poslednjem popisu, u Republici Srbiji postoji 149 registrovanih muzeja. Sama već ta cifra govori koliko je to veliki broj i koliko je to raznolikost u primjeni muzejske delatnosti. Ovaj zakon će sada to da reguliše. Znači, tačno će biti jasno ko može da ima status muzeja. Ovim zakonom smo se zaista zalagali i uspeli da dobijemo da Ministarstvo kulture je to koje daje saglasnost ukoliko želite da osnujete neku firmu ili muzej ili galeriju, da koristite reč muzej. Znači, svi oni koji u buduće budu želeli da koriste reč muzej, morat će prvo da dobiju saglasnost Ministarstva kulture kao obavezan deo dokumentacije za registraciju APR-u. Ovo je važno zato što smo želeli da na neki način istaknemo samu delatnost muzeja. Takođe, uvođenje mreže muzeja, što je jako važno, bit će jasno određeno zakonski šta su čija, da kažemo, prava i obaveze. Odnosno, na koji način moraju da posluju muzeji, kako da vode dokumentaciju, kakve prostore i uslove moraju da imaju za čuvanje građe, ali isto tako i prostore i uslove za izlaganje te muzejske građe. Napomenuli smo da će u buduće muzej, odnosno ministarstvo, da će muzejima izdavati saglasnost za korišćenje reči muzej i za osnivanje muzeja. Samim tim, Ministarstvo kulture će voditi evidenciju muzeja, tako da ćemo imati uvid u sve osnovane muzeje i shodno tome imati mogućnost nadzora nad primjenom zakona. Predviđeno je zakonom da se jednom u 5 godina vrši nadzor nad radom muzeja, što znači da ukoliko je neko ispuni uslove, sad recimo u slučaju nekog privatnog muzeja, ispuni uslove za početak rada, doći će, znači, određen nadzor da proveri u roku od nekih 5 godina da li se ti uslovi, da kažem, unapređuju, da li su isto kvalitete ili je došlo do nekih promjena
kojima bi neko već mogao i da izgubi mogućnost da bude muzej ukoliko ne radi na unapređenju i čuvanju muzejske građe. Ovim zakonom jasno predviđeno, to će biti uređeno pod zakonskim aktima koji će biti doneti sve do početka primene, znači do sredine oktobra, a to će biti posebni uslovi koji će muzeji morati da ispune da bi mogli da otpočnu sa radom i obavljanjem te muzejske delatnosti. Znači jasno će biti propisani koliko prostora muzej mora da ima, koji će morati da budu ispunjeni uslovi za čuvanje muzejske građe. Nećete moći da osnujete muzej ukoliko nemate muzejsku kolekciju ili kolekciju određenih predmeta koji mogu da budu kulturno dobro, odnosno muzejska građa. To je neki prvi uslov. Zatim, naravno, morate da imate i određene zaposlene adekvatnog obrazovanja, a samim tim da imate i jedan plan razvoja dalje i takođe, naravno, obezbeđena sredstva za dugoročni razvoj te ustanove. Jedna važna novina ovog novog zakona jeste i uvođenje muzejskog saveta. Muzejski savet imaće 5 članova i ti članovi biće iz reda istaknutih stručnjaka u oblasti muzejske delatnosti i formiraće se na predlog centralne ustanove, matičnih ustanova, teritorijalno nadležnih, zatim udruženja u kulturi i naravno ministarstva. Njegov zadatak ovog tela biće upravo da priprema i prati stanje na terenu i priprema predloge i metode samom ministru na koji način se može unaprediti muzejska delatnost u Srbiji. Pratiće znači koliko je potrebno ulagati u dalje obrazovanje kadrova, ulagati u osposobljavanje prostora, koji su muzeji možda najugroženiji, šta treba povezati sa savremenom evropskom i svetskom praksom, kako bi se upravo cela oblast muzeja u suštini zaštitila i unapredila. Ovaj zakon će konačno urediti bliže sve ono što se od muzeja očekuje i ono što se podrazumeva kao muzejska delatnost da se kroz svaki muzej sprovede. Velika mana apsolutno svih pređašnjih zakona i jeste jer se nigde muzej nije kao specifično pravno lice poentirao i ni u jednom od prethodnih zakona o kulturnim dobrima mi nismo imali blisko podeljenu delatnost očekivanja obaveze samog muzeja, to kažem kao pravnog lica koji zapošljava određen broj ljudi koji moraju da svoju delatnost sprovode na adekvatan način. Ono što je i direktorima, rukovodiocima, upravnicima muzeja do sada možda negde i bio problem kada vi nemate svoj zakon na koji možete da se pozovete, jako je teško održati najviši nivo svoje delatnosti. Sada, evo prvi put, posle toliko godina, mi imamo na što da se pozovemo, iz čega da krenemo, da svoje procedure u okviru svojih ustanova donesemo i da, naravno, po tome onda postupamo. Muzej grada Beograda je muzej kompleksnog tipa. Nije jedini, takvih muzeja ima, ali ovaj naš svakako baštini najvredniju i najveću zbirku. Konkretno, sva odeljenja i svi, ne samo kustosi, nego i sve ostale službe i struke će morati konstantno da budu uključene, konstantno da vrše revizije. Ono čemu se ja negde nadam, nadamo se i toj nekoj, da kažemo, inspekciji kakva postoji u svim drugim službama i koje će u toku godinu dana vas i obići. Da li zbog nekih loših radova, da li u okviru redovne procedure, da li zbog nekih izuzetno dobrih rezultata, nije ni važno, ali negde neki represivni organ prosto se očekuje kako bi sve te procedure na kraju krajeva neko ispratio, da li se obavljaju u skladu sa onim što je napisano. Svi, ne samo zaposleni u muzeju, nego i svi muzejski prostori moraju adekvatno prema uslovima zaštite da budu opremljeni, obezbeđeni i što je najvažnije da se kontrolišu. Ono što je konkretno sa muzejem isto specifično, jako veliki broj naših dela nije u našim ustanovama. Dat je na pozajmice, čuva se u nekim drugim institucijama, daje se za određene izložbe, daje se na duže periode, znači kontrola tih predmeta i tih artefakata mora da bude stalna i naravno konzervatorske procedure i mere tehničke, preventivne mere tehničke zaštite moraju da se sprovode besprekorno. Muzej nije samo ono što se nalazi u muzeju i ono što je oko njega zapravo negde spada u način prezentacije kulturnih dobara kojima raspolažemo i kojih nije malo. Vi ste se naročito potrudili da ovaj prostor oko muzeja Konaka Knjeginje Ljubice bude uređen.
Najstariji dvor u Beogradu je Konak Kneginje Ljubice. Ta Ljubicina bašta nije izgledala reprezentativno u njeno vreme, ali pod nazivom Kneginjina bašta mi smo projekat prijavili zelenilu i evo rezultat još uvek nije 100% vidljiv. Čekamo da svo cveće i svi zasadi procvetaju i prolistaju, ali na dobrom smo putu. Vrlo je važno nama bilo da se građani nekako lepše malo osete, da imaju slobodu da prošetaju, malo i da sednu. Naravno, svi stvarno vode računa, nemamo nikakve probleme za sada i jako se radujemo što prostor izgleda ovako. Vi ste skroz u pravu, muzej nije samo ono unutra, naročito ne samo objekat, nego i ti neki programi i sadržaji koji u stvari muzejsko nasleđe i kulturno nasleđe prezentuju i koji dovode publiku. Nadamo se da će ova bašta upravo tome da posluži. Pričali smo o muzejima. To su ona kulturna dobra koja se čuvaju na nivou jedne države ili jedne zajednice. Postoje i one dragocene stvari koje su samo naše. Često ih ne delimo sa drugima. Međutim, kad, kao gospodin Milo u Sitnicama svakodnevice, dođemo u neke godine, onda poželimo da neki trag o sebi ostavimo onima koji dolaze iza nas. Razumenka, međutim, ima sasvim specifičan odnos prema tome. Ano, ja sam Razumenka. Alo, Cano, jel me čuješ? Pa šta ti je? Što plačeš? Čega si se setila? Jao, Cano, pa to bilo pre 100 godina. Ma ajde, molim te, Cano! Pa nemoj zbog toga da plačeš, ti tu ništa ne možeš da popraviš. Pa da bome! Ajde, Cano, uzmi šećer i vodu. Jel me čuješ? Kažem, uzmi šećer i vodu i dođi kod mene na ručak. Napraviću i kolače. Ajde, Cano, kome ćeš da smetaš? Pa ja sam sama. E, Mila. Puh. Ajde, požuri, čekam te! Otvoreno. E, ja sam. Bravo. Znaš šta, idem u arhiv. Samo sam svratio da vidim šta radiš. Ništa. Čekam Canu. Što? Cana ucveljena, znaš šta, plače ko kiša. Nešto se setilo od pre 100 godina. Pa zvala sam je na ručak da dođe, da ne bude sama. Bojim se, može da ju pozli. A ja, znaš kako, nije njoj baš lako. Znaš, pa sama je, znaš, kad je čovek sam, onda mu se razne misli roje po glavi, yeah, znaš. Pa nije ona kao ti, znaš, ti nisi sama, znaš, ona je... Kako nisam sama? A imaš mene, valjda? A ona je sama, da. E, ja, slušaj, kaži ti njoj da bi trebala da piše svoje uspomene. Mile. Šta, Mile? Pa ja pišem svoje uspomene, svoje događaje, svoja sećanja, da. Mile, što smeš? Ti pišeš memoare. Pa nisi ti Churchill. Pa nisam Churchill, ali ja sam Mile Popović, koji ima svoje uspomene, ima svoja događanja, ima svoja sećanja, koja će jednoga dana nekome biti interesantna. Oće, kako da ne. Mile, mi nismo sada interesantni ni kad smo živi. Ajde. A kamoli kad nas ne bude? Ja, ajde, ti si tako pesimistična, bogati. Idi, molim te, slušaj. Ja sam već napravio svoje ovako porodično, jel tako, stablo. O, je li? Znaš šta sam otkrio? Otkrio sam da je jedan moj deda
bio osnivač Sokolskog saveza. I sad ako nađem sliku njegovu, ja ću da je priložim uz tekst. Jao, Mile, što lupaš gluposti. Što? Pa znaš šta, moja baba je bila u kolu srpskih sestara. Pa to... koga to zanima? Koga? Kako koga? Koga interesuje? Pa možda će interesovati Milicu i Vladu. Da, sutra deca kad je budu pitali za poreklo. Ma kaka deca, bre, oni natucaju srpski, ni ne znaju dobro. I ja sam za njih jedna dosadna baba, ajde, jeste koju retko viđaju i nikad je ne zovu telefonom da pitaju kako je. Ajde bre, Mile. Mile. Šta? A ti ideš u taj arhiv? Pa da, idem u arhiv, rekao sam. Da skupiš dokumenta za svoje memoare. Slušaj, a dobro, evo ti recimo, ne moraš pisati uspomene, ne, nego piši kuvar. Da što me gledaš? Pa koliko recepata znaš? Nemaš pojma koliko znaš. Pazi, sve te tvoje recepte koje znaš, lepo uzmeš, otkucaš i onda ih složiš. Aha. Daš ono, recimo ovako, kolači budu, da, pa onda tu razne kolače, je li tako? Pa onda da, slani, oni kako se zove, perece i ono, da, eto, tako. I molim te obavezno, ovako te volim da staviš one tvoje pogačice sa čvarcima. Pa to voliš, ja. Da. Pa onda, šta ti pričam, evo imaš taj kuvar tu, pogledaj kako oni to sve slažu, složiš sve i onda šta? Tražimo izdavača, a? Jao, Mile, Mile. Šta je? Ajde, žuri u taj arhiv, molim te da skupiš još neka dokumenta i dobre, obavezno dobro, da dođe. Sad će mi dođe u cveljena cana, moram da je tešim, znaš, da, i da skuvam ručak. A ti idi u arhiv. Dobro. I obavezno da se, kad se vratiš, da dođeš kod mene da vidim da li si pronašao nekog grofa u familiji. Samo ti podbadaj, samo podbadaj, a da znaš. Ja neću odustati od tog kuvara, pa ne zvao se ja Mile. Jao, Mile, Mile, čekaj da vidim. Treba da napravim kolač neki, ona Cana mnogo voli slatko. U, vidi što mi je ovaj dobar kolač, jao. Ma nije to loše, ne, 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 ne. Mogla bi i Vasinu tortu da stavim. A kuvar da se zove kuvar iskusne domaćice. A gore da piše Razumenka Nenić Vlahović. Emisiju Sve boje života završavamo u selu Saranovo, u gnezdu u kome žive Sara i Novko, koji već imaju i decu. Dakle, naše strpljenje se isplatilo i preporučujemo vam da uživate u ovoj slici, a mi vas čekamo i sledeće nedelje na drugom kanalu RTS. Doviđenja. Thank you.